I pozdrav svima i dobro došli u novi video. Danas pričamo naravno o Bitcoinu i trenutnim vestima, pošto od jutros je svanula velika vest. Gary Gensler, chairman SEC-a, je rekao nešto grozno, pa proći ćemo kroz to i pokazati da nije uopšte toliko strašno i da taj čovjek generalno nije toliko bitan i da u Americi možda i dalje neke druge institucije rade. Tako da polako sa strahovima idemo redom. Prva stvar koju možemo ovdje ispratiti je naravno tog BTC-a i ono što možemo vidjeti ovdje nije baš sjajno, pogotovo ako uzmemo neki manji time frame. Dakle, odbili smo se za sada definitivno od 25.000, pokušali smo praktično 3 puta, kasnije nismo uspjeli da se vratimo i naravno odmah je ovdje bio malo jači dan. Tačno smo ovdje i kao i uvek bukvalno veoma često imate da se dešavaju upravo takve stvari na čartu. Dakle, mi smo ovdje imali, ovo je bio neki resistance, ovdje smo se odbili od njega. Dakle, možete da vidite otprilike taj pattern. Ako uzmete ovdje, imali smo pad, ovo se nije pokazalo kao support. Ovdje kada smo probili to kao resistance potencijalno, otišli smo daleko i visoko gore, imali smo tu neki support. Sada ovo što je bilo resistance, ovoga puta se pokazalo kao support. Da li će ostati tako, vidjet ćemo. Opet ovo je jednosatni chart, dakle nije onaj veliki, najveći time frame. Tako da u tom smislu nije toliko loše, ali opet treba biti realan, vidjet ćemo koliko ćemo se vezivati za ekonomiju ovog puta, jer imali ste situaciju da indeks dolara stvarno je eksplodirao, a također berza je u ozbiljnom padu bila, zaista se ozbiljno odbila, tako da sam taj pad BTC-a nevezano za ceo naš kripto ekosistem baš se nekako pogodio upravo sa rastom dolara, a do sada nismo imali rast BTC-a dok se dešavao rast dolara. Tako da tu obavezno treba pratiti i berzu i indeks dolara. Sad, pre nego što pređemo na Gary Genslera, našeg zlikovca u ovoj priči, PrimeXBT, naš sponsor za danas, imate dole ako želite da probate 2 bonusa, u smislu jedan je da dobijete bonus na depozit, a drugi je da dobijete bonus na fijeve, pa ko će duže da traduje, možda mu više znači ovo za fijeve, ko hoće malo da proba da se igra, možda mu znači bonus. Tako da dole vam je to. Sad, PrimeXBT za razliku od drugih, prvo, dosta dugo je tu i neke stvari rade malo bolje, malo drugačije. Ono što je dobro pre svega je da ne morate da radite KYC. Registrujete se i super. I gledat ću da u narednom periodu vidim ako možemo da nađemo još tako nekoliko pouzdanih menjačnica, koliko god one mogu biti pouzdane, jel te ne držite tamo novac, nije vam to novčanik, ali u suštini PrimeXBT nema KYC, lako se registrujete, ne morate nekoj nepoznatoj kompaniji na internetu da šaljete vašu dokumentaciju, mislim da je to bitno, pogotovo posle FTX-a. Imate co-vesting, možete da pratite druge ljude, na primjer njihove trading strategije, bezbednost je daleko veća nego što je recimo bila na FTX-u, gde su oni svašta radili sa, vi ubacite depozit, oni uzmu te pare pa traduju sa njima, to se ovde ne radi. Također ono što je zanimljivo je da imate druge neke razne indekse, možete da menjate između valuta, dolara, evra i tako dalje. Također možete da radite i commodity trading, dakle zlato, srebro, nafta itd. Tako da sve je to dostupno tu i indeksi su tu, tako da ko želi, linkovi dole. Sad, ako odemo na CoinMarketCap, ajde prvo da proverimo meni dalje interesantnu stvar, a to je veliki pad BUSD-a. Dakle, bili smo na 16,14-15 milijardi, evo danas smo ispod 11 milijardi. Nastavlja da nestaje BUSD. I meni to pravi jednu veliku nelagodu, da mi je jako teško zbog toga da odredim šta će se desiti dalje. Jer vi i dalje ne znate da li oni stvarno za taj Binance USD imaju dolar. Preko Paxosa da, ali Binance USD se nije samo izdavao od strane Paxosa, tako da nije tu baš najjasnija i najsjajnija situacija i to po meni ostaje jedna misterija. Sa druge strane, evo ga, Gary Gensler kaže sve osim BTC-a je security i zato kažem ljudima koji ne žele da razmišljaju, BTC je
uvek najsigurniji. Možda nećete praviti milione kao na drugima, pošto je već, jel te, visoko. Ako gledamo sa strane dugovečnosti, onda sigurnosti, pravne pre svega i svake druge, Bitcoin je i dalje kralj. Dakle, definitivno SEC neće da ide na Bitcoin. Zašto? Zato što nemaju kog da tuže. To je poenta. Poenta SEC-a nije da zaštiti vaš novac, kao što se predstavlja. Poenta je jednostavno da tuže nekog, uzmu kintu i to rade konstantno, samo, jel te, radi svoje dobiti. A ono što su oni ovde napisali, da bukvalno svakog kog mogu da nađu po imenu i prezimenu, oni tehnički mogu da tuže i da svakog kog tako mogu da nađu, opet misle da je to, znači svako ko ima, ne znam, website, fondaciju, jednog čoveka koji stoji firmu itd., sve to oni smatraju security-em, što opet mi možemo da uzmemo zdravo za gotovo i da kažemo gotovo sve security, a s druge strane i sudovi malo odlučuju o tome. Ne odlučuje samo Gary Gensler. Tako da mi smo imali situaciju sa libraryjem gde je, na primer, to što je library fondacija, odnosno tim prodavao tokene, to je bio security, ali to što ste vi na library kupili na Bitrexu ili negde na nekoj menjačnici, to onda više nije bio security. Tako da, ima tu svačega, tu će se situacija još razvijati. Sve ovo novo, sve beta testiranje svega i pravnog dela i naravno samih kriptovaluta. Oni kažu da, eto, they might have a foundation. Ja mislim da on ovde cilja na ETH, jer ETH ima fondaciju. I tako dalje, i tako dalje. Mislim konkretno da neće ne ići na ETH, previše decentralizovan za tako nešto i previše vremena prošlo. Možda ako mogu da nađu neko konkretno tamo ko mogu da kazne, pa ETH fondacija da plati neku kaznu, ali to je to. Tako da ne treba to da vas brine, ali želim da vas obavestim da znate da će ove fore koristiti i da će izlaziti članci koji treba da vas brinu i sve ostalo veoma, veoma često u medijima i da će konstantan biti taj pritisak. Tako da budite svesni toga. Drugo, mi ne znamo, možda Gary Gensler završi u zatvoru, čovjek je radio i sastajao se stalno sa FTX-om, a nije uradio ništa da spreči bilo šta od toga. Tako da polako, bez panike. Što se tiče Solane, ona je ponovo u ovim vestima, stala im je mreža, naravno ponovo, pa će oni sad to da restartuju tako decentralizovano kako znaju, a sa druge strane zatvaraju svoje radnje u New Yorku i Majamiju. Cena Solane tehnički ništa nije pala, što se tiče, da kažemo, razlike u odnosu na neke druge kriptovalute, malo više u odnosu na neke slične, a desila se bukvalno ponovo zaustavljanje mreža. Tako da Solana community je mnogo jak i sve to stoji i mislim da zbog toga potencijali Solane, iako to ono sad ne deluje sjajno, mogu da budu ozbiljni u bull marketu. Kad vam se dešavaju ovakve stvari, a vama token ne pada, to je po meni ozbiljan znak da je dno veoma, veoma blizu. Teo sam još jedan samo narativ. Ko želi da istražuje, da dam jedan hint šta bi trebalo istraživati. Istražujte Stacks, ok, skočio je, ko hoće da ulazi sada, neka radi to na svoj rizik, ali istražujte slične narative oko Bitcoina. Dakle, imamo Ordinals, to je sada već cela fora NFT-a na BTC-u, istražujte neke slične stvari koje su vezane za BTC, tipa dovođenje smart kontrakta na BTC, kao što radi Stacks, slični projekti, a opet izaće sigurno neki novi pokušaj DeFi-a na BTC-u. Pratite takve projekte, ako želite možemo da snimimo i klip za to, ali to je ono što vam sada kažem, da možete polako da istražujete i da možda može da bude sledeći mini narativ gde će napraviti neki bull, da evo 4-5x, da kažemo u sveukupnom bear marketu, uopšte nije loše. Tako da, to vam je to tiče ovog videa. Ako vam se dopao, ostavite like, vaš komentar na sve ovo ispod, pa se vidimo u sledećem klipu.